John Darwin i njegova supruga Anne odlučili su da je vreme da John umre. Kako su im se dugovi gomilali, postalo je očigledno da John kao glava porodice više vredi mrtav nego živ. Polisa životnog osiguranja, penzioni fond i još neki dodatni prihodi omogućili bi Darwinovima da otplate silne hipoteke koje su im izjedale kućni budžet. I tako je John 21. marta 2002. krenuo na otvoreno more. A onda je skočio u vodu i doplivao do obale, gde ga je supruga dočekala i odvezla do bližnje železničke stanice. John se sakrio u drugom okrugu, a Anne je podnela prijavu da je muž nestao. Usledila je opširna potraga, pronađeni su samo Darwinov kanu i veslo, ali naravno ne i on. Kad se nekoliko meseci kasnije prašina slegla, John Darwin se vratio kući i sakrio u jedno pansion koji je posjedovao pre smrti. A o čemu se radi u ovoj svesti Julije? Da li je osigurana smrt iz naslova takođe i lažna, ili u pitanju nešto mnogo složenije i mračnije? Pročitajte i otkrijte.